Planirana su tri polaska dnevno novog voza. Po redu vožnje, tri puta će iz Kraljeva ići za Čačak, dva puta za Požegu i jedan put za Užice. Prvi putnici su bili uglavnom studenti i radnici koji svakog jutra putuju za Čačak. Većini putnika bili su interesantni iscrtani simboli Srbije i nazivi manastira, crkava i srednjovekovnih gradova na Kosovu i Metohiji. Ja mislim da je to dobra ideja i na ovaj način mi pokazujemo naš i kulturni i verski identitet kao srpski narod. Možda se drugima sviđa, ali meni ne baš. Ja mislim da to treba tako da bude. Baš je lepo da imamo i mi takav voz. Prostor za putnike u vozu je klimatizovana, duž cele trase puta funkcioniše i bežični internet. U preduzeću Srbija voz planiraju da rusku kompoziciju posle izvesnog vremena ustupe i ostalim železničkim čvorovima u Srbiji, kako bi se promovisali istorijske i kulturne vrednosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Gospodin Dragoljub Kočović, zamenik gradskog sekretara za sport, čovjek... Dobar čovjek. Čovjek od iskustva, sa ogromnim iskustvom i čovjek koji živi ovaj naš život, ceo svoj život ovdje na ovom tlu, na relaciji Kraljevo-Beograd, Beograd-Koznaju, je tako. I evo sad čuo smo da ovaj voz, ne mogu kažem nesrećni, ali za malo da bude nesrećni voz, sad ide na nekoj drugoj relaciji, vozi tu decu, radi u funkciji, da je najvažnije da se obraća i da nije džabe napravljene, a vidjeli smo koliko je lep. I ne znamo sad šta se tu sve događa i zašto je to nekom baš toliko smetalo. Nekako se, da li je koincidencija što se upravo prilikom smene ove sadašnje administracije američke to događa ili ne. Ali evo, ajde malčice samo da prokomentarišemo. Dobar dan za sve gledalce vaše televizije. I možda je pravi trenutak da svima onima koji danas slave slavu Svetog Jovana, čestitamo krsne slave, to je tačno. Da je provedu onako kako oni sami žele i da gosti koji im dođu budu veseli i srećni. Pa ja se malo ne bih složio da je to samo toga dana ili smena administracije američke, to traje već dva veka. Mi smetamo nekima zato što živimo na ovim prostorima, zato što smo kuću sagradili na sred puta. I preko 200 godina mi se borimo za svoju slobodu. Ovo je samo još jedna bitka za slobodu srpskog naroda, ali nije oružana na sreću, nego je, eto tako, medijska, pokušavamo nešto da uradimo, da promovišemo. Pa kome smetaju slike manastira koji su stari nekoliko vekova, gde tu nema nikakve mržnje. To je naše obeležje, to je naša istorija, to je istorija naše crkve, to smo mi. Ali vidite, nekome je to smeta, neko je hteo da izazove incident, srećom što se ništa nije desilo. Ja nisam militantan čovjek, ja sam se čitav život bavio borilačkim sportovima, ja znam šta znači boli, šta znači, a pogotovo rat. Bio sam u prilici da mnoge stvari vidim, da mi iz kuće najbliže odlaze na ratišta i u Vukovaru i na Kosovo i tako dalje. I ja znam šta to znači i da Bog da nikad na ovim prostorima više rata ne bilo, ali mislim da... I postoji jedna crvena linija ispod koje srpski narod ne sme da ode i mora da brani svoje dostojanstvo, mora da brani svoju crkvu, mora da brani svoj narod. To je kolevka srpskog naroda na tom Kosovu. Sad što su nam ga oteli i što su u tome učestvovali i neki političari iz Srbije, nažalost Srbi, kao što je podatak da je od 92 ustaška generala 13 bilo Srba na najvažnijim funkcijama u NDH. Je li tako? Nažalost, to je tako. Kao što i u ovim današnjim vremenima neki ljudi su na nekoj drugoj strani, na strani tamo gde nisu interesi Srba i Srbije. Nažalost, to se ponavlja. Mi nikako da, ili možda i naša crkva liberalna i ne možemo da se oslobodimo takvih ljudi nikako, nego u svim vremenima postoje takvi ljudi koji pomažu neprijatelju da ostvari svoje cilje. Imamo, ja mislim, gospodin Bilbija u ovom trenutku. Halo? Halo! Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, kako je? Lijep pozdrav sa Sjerozapada Srpske od Milana i Nikole Bilbije. Želim da vas pozdravim vas i vašeg gosta i da
čestitam krsnu slavu Svetog Jovana mojim kumoma Dušanu Vokću i moje tetki Ilinki Alavanja Bilbija u Sombor i svim Srbima cijelom svijete, širom svijeta u Srbiji i Srpskoj i, cijelo, i širom cijelog svijeta. Želim da vas pozdravim, da vas želim uspješan rad u ovoj godini i da nastavite samo tako, a svi koji se javu da smanje televizore i da budu kratki, da što više gledalaca javi i što bolje informacije, a ovo što najviše želimo Srbiji, istinu o nama i da dostignemo ono što istorijski trebamo da imamo u životu i u budućnosti za naša pokoljenja i sve skupa. Evo, za toliko nešto, dragi, jedino ako vi imate nešto da pitate. Ništa. Ništa nemam da pitam. Osim ga, je li vreme ok kod vas? Pa jeste, snijeg, evo spremam se, idem u Kumove, ima jedno pola metra snijega, 30 cm, idem u Kumove, tu je 1,20 km do mene. A šta je to idem za vas? Danas da proslavimo tu slavu i eto se najljepše, jedino je tu u kući Maju, druga mi je godina. Sada je 1. februara kad mi je majka umrla, znamo druga je, nema mama majke, umrla. Ali šta ćete, život mora ići naprijed, dragi nešto, lijep pozdrav. Lijep pozdrav i vama i vidimo se, čujemo se, naravno, gospodin Bilbija se redovno javlja i da nam uvijek mako presek kad je vreme u pitanju i kakva je situacija i tako. Ja sam u mom sportu i dan danas je taj čovjek živ, on je Vojislav Bilbija koji je bio sjajan karatista, jeste? Slikar i sad je sveštenik koji često obilazi naše haške zatvorenike, jeste, i jedan divan čovjek. A evo vidim i to je sigurno neka familija, jer ti Bilbije su svi iz Krajine i ovaj, puno pozdrava i za njega i za Vojislava Bilbiju koji živi u Holandiji, koji je tamo, kao što rekao, sveštenik i obilazi često u kazamatima Haškog suda. Ja, kad čujem to kazamati, ja. Strašno, strašno, moj druže dragi. Samo oni koji su tamo proveli godine mogu o tome da pričaju na pravi način. Imamo mi ovaj neku komunikaciju. Ako ja gledam ovamo, slušamo namo, slušam šta se javlja, ko se javlja i evo sad neko se javlja da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kragovica, veliki pozdrav za vas i za vaše gosta. Hvala. I svim Srbima koji slave slavu, čestitam im. Hteo sam samo jednu stvar da kažem. Vi, vaša emisija, to je nešto najlepše ovde iz prostog razloga, što sve druge emisije, sad naročito, koji samo političare, samo ovo, ovde kod vas ima na izvi političar, neđe, ali imamo sve da čujemo, sve informacije, i muzika, i sport, i decu, i crkve, sve. E, povodom ovog boza, ja sam samo hteo da kažem jednu stvar. Kažite. Vidite, vi, ja, taj gospodin i sve, i mi obični ljudi, što ja kažem, nama je to lepo i sigurno da je to fino sve, ali ovi ljudi koji vode državu, oni su morali da sagledaju šta može od toga da bude. Pa zamislite da je prošlo to da pobiju taj narod. Pa ne bi bilo to... To prvi ne put. Daj Bože, sam, hvala Bogu kad ovaj premijer pametan, pa zaustavio to i to inače. Eto, toliko, samo pozdrav veliki i sve najbolje. Hvala vama puno i jel kiša obilazi Kragujevac? Pa Boga mi, juče je padao sneg, sad je malo hladno i tako. Pa dobro, ne bar da sneg obilazi Kragujevac, kiša obilazi, a sneg pada. Kiša obilazi za sad. Tako i treba. Pozdravite puno sve Kragujevčane, a Kragujevčanke posebno, to je li tako? Otišli ste vi meni, kad sam pomenuo Kragujevčanke... A odmah prekid. A pozdravite su Kragujevčanke, nema tu mnogo priče. No dobro, naravno, evo, upravo ste i sad ću nešto još da vam kažem i za vas, informacija, Boga mi, za sve one koje nas gledaju u ovom trenutku, gledamo se globalno, gospodine Kočoviću, i meni je drago da se družimo, no, evo, na ovaj skroman način. I kažu meni šefovi ovih televizija, tri televizije koje prenose u istom trenutku, kažu, Nešo, pa možemo mi, mi smo skromni zato što nemamo, nego zato što tako hoćemo, nema potrebe da bude tu lasera, go-go gerli, nameštene publike koja aplodira, nije potrebno. Ovde ste vi, ovde smo mi, pričamo otvoreno, iskreno o mnogim temama, pazimo samo naravno da
taj rečnik bude adekvatan. Tako je, to je mnogo važno. Zbog dece i zbog nas sami, da ne rušimo to bilo čije dostojanstvo u tom smislu, a svako ima pravo na sopstveni sud i na sopstveno mišljenje i razmišljenje, naravno. Pa jedna od retkih televizija i jedna od retkih emisija u kojoj narod može da se javi i da kaže svoje mišljenje, normalno ne vređajući one koji suprotno misle od njih. I mislim da je to divno i da tako treba nastaviti, da se malo čuje i glas naroda. To bi trebalo da pomogne i onima koji se ozbiljno bave politikom, da neke svoje stavove koriguju, da čuju šta narod misli, i mislim da takve emisije su uvek dobro došle. Da li rođena supruga spada u narod? Pa spada ako se ponaša u skladu sa željama muža. Evo šta meni sad stiže, ja ću ovo javno, pa nek pukne da je pukne. Pazite, kaže ovako, ja ću da doslovce čitam. Jesi li ti zabranila da oblačiš pulove prsluk preko džempera? Bam, bam, bam. Ili prsluk, ili džemper. Ili pojačati malo toplotu u studiju. Svega mi. Da, da. Puno pozdrava za moju drugaricu. Pa jeste, ali ili prsluk, ja sam sve zajedno, ja sam zaboravio. Ili prsluk, ili džemper, ali ne ovako. Ups. Vidite, ovo je naša emisija, ovo je potpuno jedna, u tom smislu ne obavezuje, ali zato vam kažem, pričam o ovome i o ozbiljnim temama, a ovo deci to ozbiljnije, prsluk ili džemper, pa šta ću ja sada, da skinem jedno i dva, a krenem se slače, onda će neko da kaže, aha, evo ga, evo ga, dakle, dobro. Pale, znači Pale, izvolite. Pomaže Bog. Bog vam pomogao, dobri čoveč. Bog se javi. Na vajstinu se javio. Pa da vam kažem, zove mi Spala iz rodnog mjesta Republike Srpske. Hvala vam na tome. Da vam kažem odmah, da li smo uključili u vezi ovoga voza i polove stvarte kod nas sa našim predsjednikom. Kažite. Aman ljudi, šta je ovo, pa Srbe što više stiču, sve smo želavi. Stvarno nam ne mogu ništa. Ne mogu. Ništa, apsolutno ništa nam ne mogu. Ne mogu. Možemo mi da pričamo šta hoćemo i kako hoćemo, ali da vam iskreno kažem, učesnik sam rata, ne stidim se toga. Bio sam od prvog do zadnjeg dana, 48 mjeseci sam proveo u rovovima. I sad tek znam, i sad tek vidim, nakon svega ovoga što dešava, da to ne bilo uzalud. E, bravo. Nije bilo uzalud, a naša država, naša Republika Srpska, ako Bog da, neće proći ni dvije godine, nema granice, Drina će teći kud je tekla, ićemo slobodno kao ptice priletati preko Drine. I to je i moja životna želja, a želja svih mojih saboraca i cijelog srstva, ba se tako nada. Ja vas pozdravljam, uviđenja i prijatno. Srećno vam bilo. Hvala vama, prijatelju moji. Ako me išta lecno, išta zabolelo, u posljednjih dve godine bilo je kada smo se dogovarali o saradnji sa gospodinom Trišićem iz Bijeljine i kaže on, ajde dođite, bili smo pozvani naravno porodično, otišli smo tamo, međutim na Drini carina. I samo sam se još jedan puta lecno na taj način kada sam krenuo na Žabljak, na omiljeno mesto i destinaciju. Kad god mi je bilo teško, išli smo na Žabljak, da legnemo na onu poljima, jedno mesto zove se Poljane, oko legneš i ceo svemir je tvoj. Ceo svemir. Ništa lepše na ovoj planeti ne postoji od tog pogleda. Kada su me na Jabuci gore zaustavili policajci i rekli stani, koči. A rekao, što da stanem, a što da kočim, što je se nešto pogrešio? Ovo je granica. Pa onda ovo put za Bijeljinu, ali baš prava ona carina, pravi granični prelozi. I ja tu stanem i ne mogu da verujem ljudi moji šta je ovo. Ali ja to tako intimno pričam, ko zna, i neću ja ništa da prejudiciram, evo neće vjerojatno ni gospodin Kočović, ali vi moji prijatelju rekli nešto što nam svima ovako leži na srcu i na duši. A šta misliš, dragi prijatelju, kako je meni, moja ćer živi u Kotoru. Ja imam dva unuka koji žive u Kotoru. Sjajne momke od 10-7 godina. Sjajnog zeta, na moju veliku sreću, to je jedna divna familija Perišića u kojoj je moja ćer otišla i udala se. Zamisli kako je meni kad ja treba da dođem tamo, a i poreklo moje daleko je iz tih krajeva. I sad ja dolazim
na granicu i treba da dam pasoš ili ličnu kartu da bi otišao da vidim svoje unuke koji su Srbi. Šta mogu drugo da budu? A šta mogu da budu? Znači, tako. I ti koji... Ali to će da prođe. To je samo ovo vremeno i pitanje je samo koliko će još godina proći. Sve će to opet da dođe na svoje mesto. Ponovo ćemo mi biti ono što smo bili. Ponovo će to biti jedna... Mi smo ustavili jedan narod, bit će to i jedna država. A ova velika želja mene... Ja sam uvek bio srećan i koliko god sam mogla pomognem i za vreme ratova i odlazio sam na te prostore. To je Dima narod i njihova ogromna želja i ogromna ljubav koju imaju oni prema Srbiji. Vi prosto ne možete naći Srbina u Republici Srpskoj koji ne gleda u Srbiju kao nešto što je najčistije, najbolje, ka svoju državu. I ne iskazuje svaku trenutka ogromnu ljubav prema nama koji mi nekako ne osjećamo to jer smo veći i veliki i tako dalje u odnosu na njih. Kako oni osjećaju prema nama i prema Srbiji i to treba poštovati i za taj narod se tamo uvek treba zalagati i boriti se da budu slobodni i da iskažu ne trebaju oni da ratuju ni sa muslimanima, ni da se svađaju, ni sa... Ali oni su Srbi, oni je deo korpusa našeg naroda i to svaku trenutka svim Srbima na svetu mora da bude jasno. Izuzetno sam ponosan što ova emisija koja ide iz Beograda, iz naše televizije, direktno se prenosi Novi televizija iz Herceg-Novog, kako lepo simbolično, Bijeljina, BN televizija iz Bijeljine. I posebno sam oduševljen i osjećam neki patriotski naboj i zanos kada znam da ova emisija posebno se gleda u Republici Srpskoj kod naših ljudi koji se javljaju. Ponekad su kritični, imaju savete, imaju primjedbe, imaju pohvale, ali svaki ima pravo na svoj stav. Od vas to i očekujemo da budemo naši bez ikakve dlake na jeziku, da kažemo šta mislimo. Svako ima pravo na sopstveno mišljenje. Svima srećna slava još jednom. Sveti Jovan Krstitelj preteča. Rodio se samo nedelju dana pre Hrista, najavio njegov dolazak. Poginuo, ubili ga, zaklali ga zlikovci. To je neka sudbina svih tih naših svetaca, uglavnom. I šta da sad ja vama kažem? Ali jedan od najradosnijih, kako reče gospodin Kočević na početku, bitno je da budemo raspoloženi, da budemo vedri, da budemo nadahnuti, da to proslavimo. Ima ovdje cela priča čiji je sve zaštitnik, Sveti Jovan Krstitelj, ali o tom potom i o tom drugi put. Svima srećan dan danas. Da čujemo vas, izvolite. Halo, ako ste tu. Dobar dan, halo. Poštovanje. Sretna vam slava svima koji slavite, da slavimo u miru i da se ujedinimo jedan put da vodimo računa o boljem životu. Želim da pozdravim gospodina Kočevića sa oštrim okom i plemenitom dušom. Radujem se svaki put kad ga vidim. Htela sam da se javim kad je bio gospodin Dresun, ali hvala našoj televiziji i hvala gospodinu Peći iz Banja Luke koji se javlja i koji je pomenuo Aleksandra Trifunovića, jer sam učestvovala u njegovoj Golgoti sa njegovom sestrom koji je izvukao naše mladiće iz Varaždina preko Mađarske i kad mu je bilo suđenje u Srbiji, niko se nije pojavio da mu svedoči. Svedočili su u Hrvatskoj jer je u Varaždinu molio vojnike, bar Hrvate i Slovence da izađu, ako Srbi neće, da izađu iz kasarne. Ovo je živa istina. Njegova sestra je držala punu kuću izbeglih. A on je neslavno na našu nesreću završio. Verujte, dajte da se jedan put opametimo. Hvala vama puno. Još jedno. Nešo, pozorite, molim vas, sa infektivne klinike, šta će da kažu tri stare medicinske sestre koje rade, negde ih je neko samo provukao kroz vesti
koje obavljaju nešto posebno u ovom našem društvu. Dajte da se volimo, dosta nam je krvi. Ja više ne mogu ni Vukovar, ni ništa da slušam. Svima je do ovde, to smo čuli već jedan put od jedne Hrvatice. Hvala vam puno. Ti je odlično, nešto stoji. Srećan praznik svima. Hvala. Hvala puno. Zaista hvala na ovom komentaru. Da, da. Evo, jedan patriotski i human komentar i slažemo se svi sa to do ovde i to je naš premijer i uradio. I zato mu svaka čast. Jeste popio drvlje i kamenje odmah. A da nije to uradio, onda bi bilo što nisi uradio. Ako svetli Beograd, što svetli Beograd? Ako ga ne osvetlimo, a što smo mi u srednjem veku? Ljudi, ajde da se lupimo malo po čelu i da... Pa ja mislim da je to naš najveći problem. Da svi drugi problemi proističu iz toga što smo mi nejedinstveni i što stalno nekome nešto smeta. I ako se tu ne opametimo, nema nama, i ako je samo borba za fotelju, borba za vlast, to je satiralo srpsku državu još u srednjem veku, nažalost, pa evo, to se dešava i danas. Plivali mladići i devojke za časni krst. Ajmo sada da se prošetamo kroz Srbiju, da vidimo kako je to izgledalo. E, se slažete, malo sport. Tako je. Pazite, ako neko... To su sjajni i hrabri ljudi, tako je. Vidimo kakav smo mi to narod, onaj je drugačiji narod. Onaj je pametniji, lepši, mlađi, zdraviji narod. Dakle, ajmo prvo redom. Ajmo da vidimo mi kako je to izgledalo na Adi Cigali. Tu je ovaj momak iz vojske pobedio, pa ćemo kasnije ići još na 4-5 mesta, vidjet ćete i stari Banovaca poseban izveštaj. Broj 2, reportaž. Bog se javi. Vajstino se javi. To je pomiloj. Je gospodin Vladan Vujanac iz Železnika, kao i svake godine. Golubovi, 7 svetih tajni. Zanijem svega sveta po tradiciji ove svečanosti. Start! I ovo je bilo za Vojnu akademiju na velika čast. Bravo za našeg pobednika iz Vojne akademije koji drugi put pliva za nas. Ajde Bože zdravlja. Bravo za pobednika. Dragaš. Čestitamo. Stari Banovci. Dakle, plivanje je također za časni krst. Kaže naš prijatelj, brat Dimitrije Stikić, kaže, znam, šalje čovjek pismo i često dolazi ovdje. Kaže, pa dođi brate Dimitrije, družit ćemo se zajedno. On kaže, ne mogu nešto dobri da stignem, ali evo šaljem pismo. Znam, kaže, da je bilo sigurno dosta materijala sličnih događanja sa Adi i Zemun i tako dalje, ali mislim da i ova zavređuje pažnju, jer su ljudi sekli led da bi organizovali dostojanstveno ovu našu tradicionalnu svetkovinu, piše Dimitrije Stikić, brata Dimitrije Stikić, koja je od skora i kod njih obnovljena. Zanimljivo je i to da su ove godine po prvi put imali devojke koje su učestvovale broj, sljedeći broj. Ajde, piše tamo stari Banovci, broj 3. I temperaturu vode od 1 stepen, 34 hrabrih vitezova, među kojima su i tri dame, uz tradicionalni pozdrav Bog se javi, Vajstinu se javi, ušli su u hladan Dunav kod starih Banovaca. Prvi put plivam i nije bilo hladno uopšte. Bilo nam je tako lepo zajedno, verovatno radost ta što smo došli, što smo izašli, prvi put devojke, zaista prelepo je bilo. Ove godine smo ovako isplanirali da svi budemo zajedno u vodi, nismo htjeli da bude pobednik. Jednostavno, svi su pobednici koji su ušli u vodu i hoćemo da pozovemo sve na sabranje, da budemo svi jedinstveni, budemo svi zajedni. Ove godine najbitnije je bilo da plivači budu bezbedni. Ono što smo mi mogli da uradimo, to je da očistimo ovaj prostor gde su oni ušli. Jutro se došao bager, pa smo izvadili malo leda, pročistili sve. Mislim da je sve bilo kako treba i kako dolikuje s obzirom na vremenske okolnosti. Organizatori takmičenja su mesne zajednice Stari i Novi Banovci, turistička organizacija opštine Stara Pazova, Udruženje Kraljevina Srbije i pravoslavni hramovi u Belegišu Starim i Novim Banovcima. Simbolika ovog krsta jeste pogruženje u vodu. Time se reke čiste jezera i osveštava se voda.
gresi koji mi nosimo u sebi, ulaskom u vodu se spiraju i odlaze iz ljudi. Time jeste ovo bogojavljansko plivanje draž da mi svi učestvujemo u plivanju kroz ove momke i ove devojke. Iako stojimo ovde na obali, mi im šaljamo blagoslove da oni to za nas učine. Generalni pokrovitelj plivanja za časni krst je lokalna samouprava u Staroj Pazovi. Čast nam je da učestvujemo u ovoj organizaciji i da ovoliko naroda se skupi na ovako hrišćanski praznik i trudit ćemo se u daljem periodu da što duže očuvamo našu tradiciju. Svih 34 takmičara kao pobednici nagrađeni su zlatnim medaljama, zahvalnicama i bademantilima, a sudeći po hrabrosti koju su pokazali samim ulaskom u hladan Dunav, sa sigurnošću možemo reći da su u pitanju vitezovi koji zaslužuju časni krst. Jeste videli, ja zaboravim samo da kažem, Nadije su bila i tri Rusa. Došli ljudi iz Ruske federacije, a njima ovde na nula stepeni došlo da se kome kad uđemo te na čakarišu. Na moru, tako je, njima bilo ništa. Došli ljudi se malo razgavali. Došla braća. Na ovoj lepoj temperaturi. Da, došla braća. Rusi bili tu i plivali, ali vidite naš ovaj momak, kako se zove, je pobedio. Pobedio. Ajmo sad ovako, Čačak, Šabac, pa Pirot. To su sledeće destinacije gde se plivalo takođe. Ko zna gde još? Ja ne znam, ne dobih izvešta iz Republike Srpske, pretpostavljam će neko javiti pa reći, ali u svakom slučaju idemo sada na Čačak, Šabac, Pirot, plivanje za časni krst. U pravom zimskom ambijentu i zaleđenoj zapadnoj Moravi u Čačku, u konkurenciji 70 hrabrih plivača, prvi je do Bogojavljanskog krsta doplivao Anđelko Kovačević. Ovaj student saobraćajnog fakulteta i pre dve godine pobedio je u plivanju do časnog krsta. Dva dana su lupali led na Savi kako bi zaplivali u reci. Među 50-ak većinom višegodišnjih učesnika, najmlađi 12-godišnjak, najstariji u 6. deceniji. Časni krst učesnici bogojavljinskog plivanja u Šapcu poklonit će Valjevskoj bolnici za vantelesnu oplodnju. Po izuzetno hladnom vremenu na gradskom kupalištu koje je na pojedinim mestima bilo zaleđeno, 70-ak piroćanaca, uglavnom sportista, plivalo je za časni krst. Prvi je do cilja stigao 29-godišnji oficir policije Dejan Mijalković. Jeste ga videli? Što kaže gospodin Kočević, to je ta omladina. Dakle, to je Srbija. Zdrava omladina na kojoj zaista ono nije parola, dakle, mi treba da se fokusiramo tako u decu i da se maksimalno trudimo da na njima zaista bude naša, da leži naša budućnost. Dakle. S tim u vezi, ajmo sada da idemo konačno, upućujemo se u zgradu gde se nalazi gradski sekretarijat za sport i omladinu. Slavko Gak je tamo, gospodin Kočević je tu. Da čujemo šta ste planirali. Sad je prvo ovaj zimski raspust je pred nama. Tako je. Pa evo, dok mi sedimo ovde i dok smo gledali ove lepe kadrove naše omladine, u zgradi gradskog sekretarijata za sport i omladinu dele se vaučeri za plivanje, eto kakva koincidencija, za zimski raspust. Roditelji dolaze i preuzimaju vaučere. Mi pravimo spiskove, to sve ide u bazu naših podataka i ta deca mogu besplatno da koriste sve bazene koji su u vlasništvu bilo Republike, bilo grada, bilo opština. Znači, svi sportski centri koji posjeduju bazene od Košutnjaka preko Tašmajdana, 11. aprila, Garata Muškatirovića. Mi smo platili, to je gradska skupština, grad je platio, a za narod, za našu decu koja ostaju u Beogradu za vreme zimskog raspusta bi se besplatno plivanje i to škola plivanja i unapređenje znanja, što se kažu oni koji su naučili da plivaju, ali još to nije na nekom nivou. Prema tome, to je jedan deo, a drugi deo je, imamo i klizanje besplatno, koje se održava u sportskom centru Tašmajdan i u Olimpu na Zvezdari, gde takođe od 11 do 17 časova svi oni koji dođu sa knjižicom, đačkom, mogu besplatno da se klizaju na ova dva klizališta. Imamo još dosta programa po kampovima u sportskim centrima. Sve to može lepo da se vidi na sajtu grada Beograda. A omladinski program koji je takođe, imamo 34 programa u svim beogradskim opštinama. Po prvi put je i prigradske opštine su
i njih smo uzeli da i u tim opštinama napravimo takve događaje. Prema tome, a ono još što hoću da kažem jeste da od ta 34 programa oni će, s obzirom na iskustva do sada, dva meseca se moći da se koriste besplatno. Dva. Znači, ne samo za vreme raspusta, nego dva. Sve to mogu da kažem da se raspitaju u gradskom sekretarijatu i na našim sajtovima. Svi oni koji su zainteresovani, a mi ćemo preko 1000 vaučara podeliti za plivanje samo za zimski raspust. Sjajno. U ovom trenutku Banja Luka, ako je Banja Luka, 90-10 da je to Peđa iz Banja Luki. Poštovanje, pozdrav oba dvojici. Hvala. Pitanje za gospodina Kočovića. Šta se to, gospodine Kočoviću, dešava juče, ako ste obavješteni, da nešto Njegoš smeta u čitankama, u školskim udžbenicima ovde po gospodinu Mustafi Ceriću? To je jako čudno. Opaska, gospođa je samo pogriješila, Vlada Trifunović, gospođa Fina koja je zdravstveni radnik. Vladimir Trifunović, tako je. Onda pitanje broj dva mimo te opaske u među prostoru. Da li je taj probni, pokusni politički vod prvo mogao da bude onako običan, pa da poslije se pošalje onako lijepi vod? Jedno sportsko pitanje, zašto ljudi tretiraju tog mladog, finog, slavnog Novaka Đokovića drugačije kad osvaja drugo i treće mjesto, nekako drugačije nego kad je non stop prvi? Da ne greše malo i svako dobro, i danas idemo za Jovanda negdje, da malo sjednemo i da budemo bucmasti i debeli poslije toga. Prijatno. Nešao. Peđa, vidim kako me gledate, Peđa. Skinite da je smešak sa lica, Peđa. To bucmasti i debeli, ima ih. Ne znam na koga mislite. Puno pozdrava za vaše gledalce koji je ovako Njegoš postavio. Njegoš, nažalost, on smeta i u Crnoj Gori, gde je uspostavio srpstvo i gde je napisao takva dela koja će večno ostati u srcima i u duši zadnjeg Srbina koji bude postojao. Prema tome, ne mogu oni tu ništa da urade. Mogu. Oni se bore i sa mrtvim Njegošem, ali nikakve šanse nemaju, ni u Crnoj Gori, ni u ovde. Imate vi i u Srbiji ovde, a da ne govorim u Republici Srpskoj. Ništa im ne pomaže. Gospodine Kočević, ja očekujem sad jedan dokument na tom novom crnogorskom jeziku gde će da napišu da je Njegoš u stvari Turčin. Da je on infiltriran sve možemo da bi mi zakuvao. Tako je, tako danas. Je. Tako je, tako još je. Tada. I da je on kriv za ove ratove koji su bili. Sve, Njegoš i za sve kriv. I za to što je Trump došao umjesto ove Clintonove u Americi. Njegoš. I Njegoš je i za to kriv. Kriv. Prema tome, šanse njihove, on je svetac i tu nema, one njihove šanse su kao što je Sveti Petar Cetinski, njihove šanse u borbi sa njim su nikakve i ništa ne mogu raditi, njegovo delo je neprolazno. I kao što rekoh malo pre, dokle god postoji Srba, Njegoš će biti, što kaže ono, svetionik, kao i mnogi drugi znameniti Srbi. Što se tiče drugog pitanja našeg Vlada Trifunović, on je rekao da kako se zove, nije ništa što... Ja tu imam dvojak osjećaj i ne bih da komentarišem, čovjek je otišao na drugi svet i ne bih hteo da komentarišem. Žao mi je svakoga ko ode sa ovoga sveta, jedan je život. Da mu je gorka sudbina bila. Bila jeste. Dobro. I to treba priznati. Ja ne bih htio da komentarišem. Šareni voz, lepo ostikan. Mislim da smo napravili malu grešku, što smo to u ovom trenutku uradili. Moglo se to malo pažljivije uraditi, ali ne smeta to ništa. Našli bi onaj neki drugi razlog da izađu i pokažu uvijek svoju silu pred inauguraciju Trumpa, odlazak ove administracije. Sve je to smišljeno, promišljeno, a mi smo im malo možda i naleteli na kako kaže se u sportskom žargonu, na volej. Natrčali. Prema tome natrčali, ali srećom ništa se nije dogodilo tako strašno kako su oni planirali. Moglo je da bude veoma tragično i da bude zapaljivo i da danas mi pričamo neke druge priče ili ne sedimo u ovom studiju, nego da smo na nekim drugim mestima. I ti, Nešo, i ja i mnogi mladi ljudi iz Srbije. Bolje što se to sve ovako. Trebamo se boriti na sada diplomatijom, jer nije vreme za bilo kakve gužve. Nažalost, ja to tvrdim od 2000. godina i ranije.
Mi nismo ni za kakve ratove, ali ako se bude moralo, onda treba biti spreman. Ja, kao što rekao, bavio sam se borilačkim sportom sa 70 i nešto kila, radio sam u apsolutnoj kategoriji. Ja znam šta znači kad se boriš sa onim koji je jači. Moraš biti mnogo spreman, a to je i način odvraćanja od nekih strašnih stvari koji se mogu desiti. Ne želim ništa ružno. Svaki potez naše države, naše vlasti mora da bude dobro promišljen i ne smemo dozvoliti da se ništa tako strašno desi, a najstrašniji je rat i gubljenje života. Đoković je izgubio. I upravo je gospodin Peđa, zaista 100%. Nešto se osjeća u atmosferi. Zamislite Đokoviću, a zaboravili smo kad su momci ovdje osvojili Salataru, zaboravili smo kada je osvajao sve moguće Grand Slamove, eto upravo taj Australian Open 6 puta. On će ostati upamćen u istoriji srpskog naroda kao jedan od najvećih sportista svih vremena. To je jedan divan mlad čovjek, ja se njega sećam kao malog dečaka na Kopaoniku. Ja sam u to vreme bio selektor reprezentacije Jugoslavije u karateu i dosta često sam provodio pripreme na Kopaoniku i tog malog dečaka se sećam tamo. Često sam sedeo i u njihovoj pizzeriji, ali on je izrastao jednog sjajnog čoveka, pre svega čoveka, pa onda sportistu. I ja imam ogromno poštovanje prema njemu. Ne smemo mi, pa sport je da se gubi, da se pobeđuje. Pa ne može se stalno pobeđivati. Ne može. Mislim, to onda sport ne bi bio sport, nego bi bilo nešto drugo. Znači, on je veliki sportista, siguran sam da će se on ponovo dići. Ušao je u krizu, najvjerojatno to je normalna. Ali mi kao narod moramo, ne smemo ništa promeniti u odnosu na vreme, kad je on nama donosio mnogo radosti, kad smo se mi radovali svakoj njegove pobedi. Meni je sada duša puna kad ga vidim samo da izađe na teren, ne treba. I pa je izgubio. Pa izgubio je zato što je sport i za pobediti i izgubiti. Ali stižu ti klinci, novi klinci, kao što je i on pre desetak i već oko godina. Doći će, sigurno. Grizao, bio mlad, bio ko besan, onako ždrebac, ono puno krvan. Ujedeo gde je stigao i kada je krenuo da pobeđe, onda smo bili svi egzaltirani. Tako isto i ti neki novi klinci su stigli. Stigli klinci. Pa sada oni to isto rade što je nekada radio Novak Đoković. Pa neće moći Novak Đoković sa 56 godina da igra jednako kao danas. Pa neće moći i hajde da to nekako razumemo. Hajde da mu skinemo kapu za sve što je učinio, za sve one divne, predivne trenutke u kojima smo uživali, kada nam je srce ono patriotsko kucalo, kad je on tu držao ruku, kad je pisao one poruke, sećate se na kameri i čestitao nam sve moguće svetovne i religiozne praznike i obraćao nam se kao i na ćirilici i kako god hoćete. Setite se toga, pa onda, ako imate neko moralno pravo, napišite nešto u tom smislu. Nikad nije zaboravio odakle je došao, nikad nije zaboravio svoje Kosovo i Metohiju sa koga je on. I veliki donator. Veliki, kad god je kome trebao da pomogne, ja znam i njegove roditelje, znam i strica. Ali to je naš narod. Jedan divan čovek i samo ogromno, ogromno poštovanje. Da li će on ponovo doći na broj 1 ili ne, baš me briga. Volio bi da to bude, ali i ako ne bude, on je bio najbolji sportista. Svih vremena. Tako je. I ne samo to što je bio sportista, nego je svaku trenutka pokazivo veliku ljubav prema svom narodu i prema svojoj državi i prema Srbiji. I kada bi on jednog dana samo hteo da bude naš ministar inostranih poslova, gde bi nam kraj bio? Ili makar ministar sporta. Pa šta? Ili makar ministar sporta. Ali on nekako ga ceo svet zna. Pa onda računam i zna jedno 5-6 svetskih jezika tečno. Ma sjaje. Da ode u Rim, priča na italijansko, ode u Paris, priča na francusko, ode u... Da ne pričamo o engleskoj i americi. U Kini je čak progovorio kineski. Dakle, takav jedan čovjek, svi ga znaju, sva vrata otvorena, Srbija sa velikim, svim slovima. Ajde da to prepustimo nekim mudrim ljudima u neko buduće vreme, nadam se blisko. Ajte vi sad, dobar dan. Halo? Čekamo vas, vi ste hteli da se uključite, je li tako? Pa ne, ni hteli, pa niste hteli i tako. E, sada imamo ovako još
da pričam malo o planove za 2017. godinu, kada je gradski sekretarijat za sport i omladinu u pitanju. Imamo i problem tih nekih mesta za trening, hala, mnoge prokišnjavaju. To je sve nekako u neko vreme po kome znamo da budemo jako kritični sazidano tamo 70. godine, sve te sportske sale i tako dalje. Bilo je, kažu, para, ali bilo je, čini mi se, i pameti da se sve to tada izgradi. Kao da je neko razmišljao, ma tamo ti naši potomci neće biti dovoljno pametni, pa će da potroše sve, da proće da i sve pare, ko zna šta će da urade, neće imati pare da deca imaju, da odu negde na neku utakmicu. Mi imamo toliko hala koliko imamo, međutim, jedna od tih hala pri areni, je tako, bit će uskoro spremna za novo poprište. Tako je, tako dobro priča. Tako. I uglavnom borilački sport. Uglavnom borilački sportova, ali će sad pomoći kao pomoćna sala prilikom organizacije prvenstva u atletici, koje je sada u martu i koja, arena se već priprema za taj događaj. Slavko Gak je maksimalno angažovan u tom poslu. Ja njega moram nadgleda... da pogledam. Mladi Slavko Gak, bivši vaterpolista, koji je sada gradski sekretar za... Tako je. I on je do kraja u toj priči i on je preuzeo na sebe da taj deo vodi i nadgleda. Dogovoreno i radovi su žestoko u toku, da to bude sve završeno pre početka atletskog ovog mitinga i imat ćemo jednu veliku salu koja će kasnije, prema onome što smo se mi dogovarali i sa gradonačelnikom i sa gradskom upravom, da onda te termine i tu halu prepustimo borilačkim sportovima, gde će najbolji karatisti, džudisti, tekvando, rvanje, moći da treniraju i to sve selekcije od kadeta, juniora pa seniora, znači oni najbolji gde će dovoditi iz Srbije, iz svih gradova, znači prema njihovim uslovima i prema njihovim kriterijumima. A mi ćemo plaćati troškove održavanja te dvorane, tako je, i to će za njih sve biti besplatno, a normalno i mi i sada pomažemo areni, jer su tamo troškovi ogromni. Vi samo kad okrenete i upalite svetlo ili upalite da bude grejanje ili hlađenje u letnim periodu, troškovi su ogromni. Takve dvorane, nažalost, ja sam bio i član nadzornog odbora kad se ona gradila, upravnog odbora kad se ona gradila. Ja sam bio za drugu koncepciju, ali pobedio mišljenje da ona treba da izgleda ovako kako izgleda i pogrešili smo. To treba priznati. Nažalost, to je bilo pred izbore 2000. godine, nije se imali puno vremena, počeli su političke borbe i nismo je ni dovršili, kasnije ona završena. Što nije napravljena kao što je Spence, da ona bude centralno mesto svih događaja i sportskih i kulturnih, da tamo budu kafići, da tamo budu restorani, da tu budu prodavnice, kao što je Spence u Novom Sadu. On bi mogao da bude samoodrživ, da od tih zakupa i od svega toga ne moramo da izdvajamo ogromna sredstva za njegovo održavanje. Pobedila je koncepcija ovakva, šteta, oko nje su sada napravljene zgrade, više nije moguće takve objekte izgraditi i propala je koncepcija. To je jedna od najboljih dvorana i najvećih u ovom delu Evrope, jedna od najlepših i najvećih u Evropi i mnogi rekorde su pali. U ostalom, naš sport zaslužuje da ima jednu takvu dvoranu i košarka i sve ono što se dešava okolo. Napravili smo i dvoranu za atletiku. Veliki su planovi da napravimo stadion za atletiku na Novom Beogradu. Grad Beograd u tome učestvuje. Krenulo se sa projektima da se napravi streljana. Mi strelci naši osvajaju medalje širom sveta, nemaju svoju streljanu. Da za gimnastiku, koja je bazični sport, napravimo takođe posebno objekat koji bi bio samo za gimnastiku, da ne bi morale stalno sprave da se pomeraju itd. Imamo odlične projekte i nadamo se veliku podršku grada Beograda, čelnih ljudi grada. I ovo su skoro izvesne stvari o kojima će se u narednom periodu razgovarati. Evo, ovo završavamo. Dvoranu za atletiku smo završili. Završavamo u salu koja je ogromna. Ogromne su pare bile potrebne jer ona ne je prokišnjavala. Čak i podzemne vode su bile tu. 15 godina nije bila u upotrebi. U stvari 17 godina. Nadam se da će 1. marta ona biti u
fulu i da će biti u funkciji. I onda idemo dalje o ovome što sam govorio o atletskom stadionu, o streljani, o sali za gimnastiku, a nadam se da ćemo i na Fakultetu za fizičku kulturu između fakulteta i sadašnje hale napraviti jednu dvoranu koja će biti za nastavu, ali i za borilačke sportove u tom delu grada. Imamo još ideju da u Beogradu bude još klizališta, tu treba ići na privatno partnerstvo, pa neka ljudi ulažu svoj novac i neka zarade ako mogu nešto kasnije od toga, ništa, to je sve legitimno. A ako svi od toga možemo da imamo benefit. Ali na drugi način imaćemo da omladina provodi na klizalištima, na plivalištima, na sportskim terenima, a ne da se drogira ili pije ili puši itd. Ajte vi sada, ako ste imali strpljenja, halo, izvolite. Izvolite. Ja moram da vas zamolim za malo strpljenja. Nemojte da ste toliko nestrpljivi, pogotovo ako zovete iz Beograda, jer pričamo, a nama je gost gospodin Dragoljub Kočović, koji je ovde ispred sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda, zamjenik gradskog sekretara, gospodina Gaka, s kojim ćemo takođe uskoro da se družimo i da pričamo. Evo sada ima neko već pored telefona. Izvolite. Dobar dan, želim vam prijatan dan vama i vašem gostu. Neka nam je danas lep dan. Pozdravljam vaše gosta i njegovu borbu da mladi učestvuju u sportu, to je potrebno. Ne znam koliko bi se složio sa mnom da nam fali sistematizacija, da svako zna gde mu je mesto. Jer kad vi imate pravilnu sistematizaciju bilo gde i bilo bilo čemu da se radi i kad znate, mislim, šta vas čeka, šta imate, mislim da je to najbolje rešenje u bilo kom problemu kad se radi. Za voz možda bi rekli da sam bezobrazna, ali ne slažem se. Uvek smo mi ti koji negde na Balkanu, uvek negde snosimo neku krivicu. Reče neko u vašoj emisiji, evo, Makedonci su dozvolili sve i prihvatili sve što su rekli. Nisu dobili ništa. Mislim da naša krivica nije bila oko voza nikakva. Zašto da uvek mi kažemo da se povučemo korak nazad, mi smo uvek krivi. To su nam i naši roditelji iz rata i pre rata usađivali da uvek je krivica kod nas. Ne, treba da smo dignute glave, uradili smo to, mislim, napravili smo nešto lepo, mogli su da kažu, ne žele da dođu, ali voz i puške i ti mitraljezi, to sve što je došlo tamo, ne može da se uporede. Za Novaka Đokovića, mislim, ja, znači, dečka znam, znači, ne bih htela, ne znam koliko bi se gospodin sa mnom složio. Znači, da li je on na 100. mesto, da li on na 1. mesto, meni uopšte nije bitno. I pare koje će da izgubi, bodove, Federer, evo, je li pao? Opet će da se digne. Znači, mislim, uopšte, meni je krivo što je sada izgubio, mislim, ovaj Grand Slam, u smislu, jel on sada više pare i titula nije bitna, on sada piše istoriju. Deca koje su u nečim maminim stomacima ili koje su još bebe tek sada, one će tek kad dođu, one će tada na ovoj planeti Zemlji, one će da hoće da osvajaju te Wimbledone i te Grand Slamove. Pričat će o njemu, jer on sada piše istoriju. Ne zaboravite u Parizu šta je rekao Marej, koji, mislim, retko kad voli da priča. Spuštio je loptu, jer oni znaju do besvest da igraju, mislim, po 5-6 sata i više. Spuštio je loptu, mislim da je malo povukao ručno i puštio da Novak, mislim, istera ono svoj i rekao je, drago mi je što učestvujem jer Novak piše istoriju. To je Marej rekao u Parizu. Ja to stalno pratim, mislim, ja ne mogu Novaka da gledam kad on igra ovako, ja samo gledam reprizu, jer toliko se uznemirim i čuvam i tako bolesne ljude. Ne znam koliko se gospodin sa mnom, mislim, i vi nešto slažete, mislim, ovo što sam rekla. Znači, mi uvek negde, kad neko nešto gubi, uvek smo tu da ga tučemo. Ne. Ne znam koliko se slažete sa mnom s ovim sve što sam rekla. Sad ću da vam kažem koliko se slažemo. 100%.
I tako, drago mi je da je tako. Zato što stvarno, ne znam da li imate osjećaj da nam je negdje usađeno i mi usađujemo deci, da smo sve nešto mi krivi. Ne, mi smo krivi. Negdje možda to, moj životni put je bio jako težak. Ja sam se javljala i prišla sam kad je bilo ono o žrtvama, ženama i nasilje i to sve. Možda me to negdje i ojačalo i napravilo. Ne, nisam kriva i hoću dignutom glavom. I jako sam ostala evo bez posla i nemam posao i raduckam kad se javim kad je glava što kad kažem komentarišem trafike pekare. Iako imam fakultet, mlatila me ova vlast da kažemo kako se je menjala, sve sam ostajala bez posla, ali uvek sam dignuta glave pekara, zarađujem da imam od 1. do 31. čuvam sve bolesnih ljudi, ali opet sam dignute glave. Hoću da vam kažem, znači ne treba da uvek da gledamo tu nešto, da gledamo uvek krivicu, uvek nekoga da dotučemo, mislim, da pljunemo. E, dobro, shvatili smo šta ste rekli, samo da vam kažem jednu stvar. Samo ste nešto malo, izgleda, čuli na drugačiji način, da budem baš ovako dosta precizan i oprezan. Samo smo mi bili u trenutku možda malo neoprezni. Niko nije rekao, pogotovo ne do gospodin Kočović, koga veoma dobro znam i poznajem i znam kakav je on patriota i kako sa kolikim srcem razmišlja kad je ovaj naš narod u pitanju. Prema tome, samo je možda rekao je, ja sam ga dobro pratio, rekao je da smo u jednom trenutku možda bili samo malo neoprezni. Pazite, sad se događaju strašne stvari u svetu. Na relaciji Moskva, Washington, Britanija. E, još da ne zaboravim, Aleksandar Ristović, gospodin doktor istorije... Rastović. Što sam ja napisao? Rastović, pardon. Dolazi ovde, a ja ću ga pitati jedno pitanje. U ime svih nas iz 50 i neke, što kaže Đorđe Šajs. Pitaću ga zašto nas Britanci ne vole. To je moje pitanje sljedeće našem gostu koji stiže, ako već nije stigao od 11 sati. Doktorirao upravo na odnosima Britanije i Srbije kroz vekove, pa će verovatno znati da nam objasni kako je to sve išlo, zašto je tako išlo, šta smo mi to njima zgrešili da nas tako lepo, pasionirano ne vole, da ne kažem onu drugu tešku. Već nekoliko vekova. Vekovima, baš tako. Toliko o tome. A sada još samo da zamolim gospodina Kočovića da nam obeća da će da nastavi da se ovako bori za ovu našu mladež, za ove naše klince. Pa, meni je mnogo drago što sam u prilici da progovorim o onome što interesuje narod. Ja sam svestan da život polako teče, ja imam i poprilično godina. Na moje mesto treba da dođu mlađi ljudi koji će, ja se nadam, nastaviti. A evo, jedan takav je došao kao što je Slavko Gak. Ja ću najverovatnije uskoro i u neku, nadam se, zasluženu penziju što se tiče državnog posla. Normalno, nastavit ću ja svoju borbu. Ja ću nastaviti u okviru kompanije koje moje dete ima. Borit ću se za... Imam neke ideje što se karatea tiče, da ono što sam negde 40 i nešto godina vežbao, da besplatno prenesem mladim generacijama koje dolaze, kad jednog dana, ako to zdravlje bude dozvoljavalo, kad odem u penziju, želja mi je da karate u objektima koje je zakupio moj sin držim za decu onih koji nemaju da plaćaju članarine, jer ja potičem iz radničke porodice i ja znam kako se moj otac žestoko borio da školuje mene i brata. Majka nikad nije radila, pokojni, nažalost, to je otac i majka. I meni je velika želja i imam obećanje svoga sina da će mi dozvoliti da tu svoju želju ispunim i da okupim jedan veliki broj mladih ljudi koji ću učiti i pokušati da naučim karate, makar onoliko koliko ja znam. A to je mnogo. A to je mnogo. I do vesti, i da nešto malo reklama, pa onda, da ne pogrešim, gospodin Aleksandar Rastović, doktor istorije.